Ja ću za početak da vam pustim jedan kratak video. Ovaj video u stvari predstavlja moj život do 2009. godine. Pored svih stvari kojima sam se ja bavila i što sam radila kao jedan prosječan tinejdžer, odbojka je bila nešto najvažnije u mom životu. I iako sa 15 godina većina ljudi ne zna čime će se baviti u životu, ja sam bila sigurna da ću biti odbojkašica. Onda se 2009. godine dogodila saobraćajna nesreća, nakon koje sam ja zbog zadobijenih povreda ostala potpuno paralizovana. Sve što sam mogla nakon te nesreće bilo je da pričam i da trećem. Znam da je teško da se zamislite u nekoj situaciji i zbog toga ću vas ja zamoliti da narednih 20 sekundi pokušate da se ne pomerate. Da ne pomerate noge, da ne pomerate ruke, da ne pomerate vrat. Da pokušate da istrpite ukoliko vam je nešto nelagodno ili ukoliko vam nešto smeta. A sada zamislite da vas golica pramen kosa na licu, ali da ne možete da uradite ništa da ga pomerite. I na kraju zamislite da vam kažu da ćete tako provesti ostatak svog života. Da li biste osjećali tugu? Da li biste osjećali bes? Da li biste bili srećni jer ste preživjeli tako nešto? Da li biste osjećali mržnju zbog stanja u kojem se nalazite? Sve to je ono što sam ja osjećala kada su mi rekli da više nikada neću moći da igram odbojku. Kada su mi rekli da imam 1% šanse da ikada pomerim bilo koji deo tela. I kada su mi rekli da se pomerim sa tim da ću ostatak svog života provesti u krevetu. Da li bi se tada za vas završio život? Za sve ljude koji su me poznavali i za one koji su znali šta mi se desilo, to je bio kraj mog života. Svakodnevno sam slušala šta sve više neću moći i čega sve treba da se odreknem. Svakodnevno sam slušala kako su sada moji roditelji jadni jer sada im je dete u takvom stanju. I svakodnevno sam slušala kako moj život više nema nikakvog smisla. To je rezultiralo da se ja nađem u jednoj jako teškoj i fizičkoj i psihičkoj borbi sama sa sobom. I ono što me ljudi najčešće pitaju jeste kako sam ja to prevazišla. A odgovor na to pitanje jeste upravo ovo. Mi zaista ne znamo koliko smo jaki i šta sve možemo da izdržimo i šta sve možemo da preživimo dok se ne nađemo u situaciji da prosto nemamo ni jedan drugi izbor. Kad vam se nešto ovako dogodi, kod nas ne postoji nikakav sistem podrške. Ne postoji neko ko će vam reći da istina, stvari će se promeniti, ali da i vi i dalje morate da nastavite da živite, da prosto to nije kraj vašeg života. I zato je jedina podrška ono koju dobijate od porodice i prijatelja. I ovu priču delim sa vama ne da bi vam bilo žao mene ili toga što mi se desilo, kao ni da bih vam se ja žalila, već da bi vam prosto pokazala da život jeste nepredvidiv i da jeste okrutan i da nema nekog posebnog razloga za to. I isto tako mi ne utičemo uvek na stvari koje će nam se dogoditi, ali i tekako utičemo na ishode i na ono što ćemo dalje uraditi. Zahvaljujući... evo već malo napred. Zahvaljujući ljudima koji veruju u mene i koji mi pružaju podršku u svo ovo vreme, naučila sam da prepreke u životu ne postoje da bi nas zaustavile, već da bi mi našli način da ih savladamo. I zbog toga nisam dozvolila da me moja povreda zaustavi da radim stvari koje sam volela i ranije. Kao ni da radim stvari za koje nikada nisam ni pomislila da ću raditi. Evo, ovo su samo neke od tih stvari. Da, ovo je veslanje. Počela sam da se bavim ronjenjem. Ovo je surfovanje i o njemu definitivno nisam
razmišljanja, ni pre svoje nesreće, a kamoli posle. Ovo je ragbi u kolicima i žao mi je što nisam imala video da vam pokažem koliko je u stvari ova igra aktivna. Parasailing. I naravno, uspela sam da se vratim plivanju koje sam pored odbojke jako volela. Najbolji primer toga koliko 1% šanse u životu može biti veliki i zbog čega ja više ne dozvoljavam nikome da mi kaže šta mogu da uradim ili šta ne mogu, jeste još jedan kratak video koji ću vam pustiti. Ovo sam ja posle 5 godina kako ponovo igram odbojku. Svaka priča ima dve strane, tako je druga i ne tako lepa strana moje priče. To što sam mislila da će mi posle više od godinu i po dana provedenih po bolnicama izlazak odatle i dolazak kući učiniti sve boljim i da će se moja borba isplatiti. Ali istina je da je tu moja borba tek počela. I verujem da većina vas kao moju borbu vidi ova kolica i vidi moje fizičko stanje. Ali zapravo, ono što je stvarno moja borba je nešto skroz drugačije i nešto sa čime se bore milioni ljudi. Moja borba je što sam srednju školu morala da nastavim vanredno jer je ona u potpunosti nepristupačna. Moja borba je što jednaka prava postoje samo na papiru. Moja borba je što studiram na fakultetu koji je kao i većina državnih ustanova u Srbiji nepristupačan, a po zakonu to ne bi smelo da bude. Moja borba su stereotipi zbog kojih mi ljudi čestitaju i doslovno mi govore svaka čast, samo zato što sam ja izašla iz kuće. Moja borba je što kada želim da odem u najobičniju šetnju, moram dobro da razmislim kuda mogu da prođem i kuda mogu da se krećem, jer većina grada mi nije dostupna. Moja borba je što i u 21. veku različito znači loše. I moja borba je što ukoliko koristite kolica, momentalno ste etiketirani kao neko ko je slab, kao neko ko je jadan, kao neko ko nije vredan. Ali zašto je to tako? Koja je razlika između vas i mene sada? Jedina razlika je što vi sada možete da ustanete, a ja to ne mogu. Ali da li je to ono što je bitno? Da li je to ono što nas deli na slabe i jake? Da li je to ono što nas deli na bitne i nebitne? Da li je to ono što čini nekoga boljim, a nekoga gorim? Apsolutno ne. Ali te podele i dalje postoje. I ljudi su ti koji ih stvaraju. Ljudi su ti koji ne žele da vide dalje od svog nosa i koji im stvaraju predrasude. Ljudi su ti koji sebi daju za pravo da nekoga učine manje vrednim ljudskim bićem, samo zato što je različit. I zato ne dozvolite sebi da vi budete takav